Ma ne znam ni ja tačno kako se zove. Prvo treba da nađeš ti neko ostrvo. Port se do mene. Ja sam tamo gde si me ti teleportovao da... Evo ti čamac. Prvo treba napravimo kuću. Izvolite. Dušane. Prvo treba... Napravio si faction, jer tako? Evo ti čamac. Idemo da nađemo neko pusto ostrvo da niko nije bio da nas neko ne bi grifao. To si tu klemovao. Dobro, nema veze. Idemo da nađemo neko ostrvo. Će me pratiš ili ćemo svako na svoju stranu? Ok, čekaj. I meni malo poviške labo. A sad će se ovo duži. Si počeo? Ajde idemo. Pratim te. Idemo da nađemo neko ostrvo. Pa ako nađemo neko ostrvo gde niko nije bio da si napravimo faction. Fuck. Pa ovo ti nije beskonačno more. Pa pogledaj, ovdje ima kuća. Čekaj, ali ima nešto zanimljivo u kuću. Čekaj, gde mi je čamac? Evo je čamac. Ovo sam mogu i peške da dođem do ovde. Le, brate. Zbog to ja nisam teo. Šta je to? Zato nećemo tamo, nećemo biti... Ima čest! Klajmaj ovo! Čekaj, koliko je nama power? Koliki nam je power? Pa power nam je 1. Pa ne možemo da klajmujemo zato što smo danas počeli da igramo i ovaj đavo. I power nam je mnogo malečak. Izađi s kuću! Izađi s kuću! A vidiš ti isto što i ja? Ne tamo. Ovamo. Kreni se. Misliš isto što i ja? Čest! Pa ima... Otvori čest, brate. Napravljen je kurac od kamenja. Policija. Dođi vamo. Možda klajmaš. Dođi vamo, samo otvori ovaj čest, brate mili. Snimi ovaj čest, brate. Ovaj čest oko mene. Šta su idioti napravili? Evo sam, otvori čest. Ja nisam. Uzmi kamen, to će nam treba. A pa ja ću, ako nećeš ti. Ti uzmi čest. Dobro, da nađemo nešto što nije klajmano. Policija. Koliko je njima power? Brate. Klajmovao si neki land. Pa koliko ti imaš pare? Ti imaš, brate, 1000, ti imaš 2000. Piše ti money. Kucaj money. Ko je? Gde si ti? Čekaj, F, map, on. Ne? Jesi, to si klajmovao, a trebaš da klajmoš ovo. Ovu kuću unutra, to si klajmovao. Ovo klajmu gde su čestovi, a ne to da klajmoš. Jer jesi? Brate, u čestovi imaš kurac. Pa ovo će nam treba. Klajmaj ovo. Unclimb. Da dobiješ power, brate. Idi unclimb ono tamo.
I sad klajmuj ovo. O, brate! Uzimaj, brate, klajmuj ovo. Ovdje nema ništa. A ovo možda klajmaš. A i ovo klajmuj. Šta si našao? Gdje si ti? The fuck? To su čiteri, je. Stvarno, brate. Razbivaj ti to, brate. A ja odo da nađem, vidim ima ovdje neke kućice. Moram da se zavučemo da napravimo kuću, pošto meni je pun inventar. A i ovdje, ovi znak, ovo mi više i ne treba. Ej, the fuck is bitch. Dođi kod mene, brate. Jedan skoro pun inventar, dođi vamo. Klejmuj to. Prvo unklejmuj land koji si klejmovao. Ovo unclaim. Dobro, ja ću. Unclaim. Ok, sad klejm ovo. Nije, ovo si klejmovao, a može ovo sad. Pa ne može, Dušane, šta si ti to klejmovao? Unclaim ovo, brate. Prvo se uzbi... Pa čekaj, pa ovdje u čast nema ništa. Trošimo 1 dinar. Ok, ja ću da turim ovi bovi, pošto mi više ovo ništa ne treba. Ovo su good bovi, brate. O, brate, što ja volim da gripam. Znači, ovo odrađeno. A ova druga strana... Šta? Evo ti 2. Brate, good bovi. A šta ti imaš od bovi? Eto ti je sva. Pa šta će ti good bovi, brate? Šta će ti? Meni treba. To je ono ko ne znamo ni ja niti da koristimo bove. Unclaimaj ovaj land. Čekaj da nađem naš land. Ne možeš tu da živiš, Dušane. Zato što ne možeš. Pa unclaimovao si je. Dođi unclaim ovo. Ček da nađem našu. Što si ti klaimovao pišku materiju. Unclaimovao si nešto sad. Si unclaim nešto? Ok, to si klaimovao. Ima još neki da vidimo. A ovo si klaimovao da vidimo da li ovdje ima nešto. Nema ništa, brate. Samo ovaj čest imao nešto dobro, brate. Ma jebali smo ga što smo grifali. A što ovdje neće? Sad će da mi izbaci. Neće. Ovo nije još good grif. Pošto nemamo skoro ovdje po čestovi ništa nema. Po najčesto ti je samo 1 čest Dušane. Idemo da nađemo još. Dobro, da vidim. Tamo sam htio da se okrenem da vidim. Dušane, si ušao ti na X-ray? Evo pa dobro. Šta radiš? Ti crkavaš? Šta si to klaimovao, majke ti? Pa unclaim ga. F-map off. Dispenzovao sam. Ček sada da napravimo bo 4. Pa tamo. Imam 3 bo. Ok, iskoristi X-ray da nađeš. Ako nema kućica na to. Gde si ti otišao, majke ti? A, tu si. Pazi će te kila creeper. Pazi, creeper! Pa iza tebe. Idemo mi prvo na more da nađemo, da prvo napravimo naš šef.